Ministar financija je najavio da će dogovorenih 500 miliona kubika gasa biti uskladišteno u Mađarskoj do 1. oktobra. Zatim će nam na raspolaganju biti po 3 miliona kubnih metara tog gasa dnevno u oktobru i dvostruko više u narednim mesecima. Doneli smo odluku i zahvaljujući našim prijateljima iz Mađarske uspeli da obezbedimo dodatnih 500 miliona kubika gasa koja ćemo skladištiti u dva skladišta u Mađarskoj. Malo pre ste pitali od koga kupujemo, dakle kupujemo od dve njihove firme, jedna je MET, druga je MVM, dakle njihova državni EPS, ako tako mogu da se izrazim. Dakle, od svake od njih kupujemo po 250 miliona kubnih metara gasa. Već smo platili avans, dakle već smo platili negde 250 miliona evra. Mi od tog novca, od našeg novca, ta se skladišta već pune. Dakle, tokom juna meseca smo ih punili, tokom jula meseca ćemo ih puniti, tokom avgusta meseca ćemo ih puniti i nama će iz tih skladišta biti na raspolaganju 3 miliona kubnih metara gasa dnevno u oktobru, u novembru, decembru, januaru i februaru po 6 miliona kubnih metara gasa i u martu po 3 miliona kubnih metara gasa. Na osnovu dogovora predsjednika Srbije i Rusije trebalo bi da se realizuje nabavka 2,2 milijarde kubika gasa po ceni koja će se kretati između 310 i 408 dolara za 1000 kubnih metara gasa. Kada pogledate taj gas, dakle koji ćemo imati skladišten u Mađarskoj, koji se već puni, kada pogledate gas koji dobijemo od Ruske federacije i kada pogledate naš Banatski dvor, dakle naše skladište gasa koje ćemo u narednih 20 dana napuniti u potpunosti onaj našu polovinu koju imamo. Dakle, ta tri izvora će nama obezbediti dovoljne količine gasa i za domaćinstva i za privredu kako bismo pregurali ovu zimu. Dakle, to je veoma važno. Kada je reč o struji, ministar financija kaže da su i tu veliki izazovi kako obezbediti dovoljne količine za zimu s obzirom da EPS ne proizvodi dovoljno uglja. Navodi da je potpisano 11 ugovora kada je u pitanju kupovina uglja od raznih rudnika iz više zemalja.